Hvala, pa gdje je onaj više do sad? Evo ga, Evo me, alo, Tine, bolan, ajde, evo me, dolazi, ba, požuri više. Pa ne Ajde, mogu ajde, više, evo ajde, me. ajde. Ajde, treba ti 10 dana, ljudi, čekam ga, Evo me. znači, ne mogu vam pisati koga druga, već čekam da Ulazi, dođe. ulazi, ulazi. Ja, ovi soundova više, ne mogu i ne mogu ih. Dobro je, dan je, brate, Tine, bježi. la šećera, dobro je. Ja ću zatvoriti ovaj portal, neće više Dobro, nikad dobro, ovo. zatvaraj, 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 nikad, znači, Znači, ček nikad imamo ovo ovi je, Tine. đavala, znači, zatvaraj, ne želim to više da vidim. Ma Tako. ja. Ljudi moji, znači, Dobro napokon smo se vratili, ali vratili smo se sa jako puno stvari i to jedva čeka da vam pokaže, ljudi moji. Uglavnom ekipa, dobrodošli u novu epizodu, ljudi, Minecrafta i napokon evo ga Minecraft preživljavanje kao i svaki dan u 10 sati, a sad u KC-u u 9 sati, tako da ne zaboravite uključiti notifikacije i naravno, ukoliko ste novi, pretplatite se na kanal. Ajmo ljudi, proba na ovoj epizodi, znam da vas ima jako puno koji gledate. Znači, evo, daj vam 5 sekundi da lajkujete ovaj video, idemo. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ljudi, ako još niste lajkovali, ja stvarno ne znam šta čekate, tako da ako želite da vidite još ovog Minecraft preživljavanja, slobodno lupite po tom lajku, niko vam ništa neće urat. Ali danas ćemo ja i KC da malo iskoristimo ove stvari koje smo sve kupili, tako da imamo jako puno svega, ali ono najbitnije jeste što imamo Diamond Horse Armor, što znači da sada možemo našeg čomana da ga obložimo dijamantima, ljudi moji, znači dijamant pokupili smo tu još puno, imamo jedan Golden Horse, to možemo i KC dati neke čiste red da radi. Ubio sam jednog onoga što je bacio vatre, tako da evo ovdje, znači ima baš bruka bruka stvari. Tako da KC, šta A radiš ti ti, neko alo? ne pogledaj moje stvari što si ja nosio, Ju, šut, evo ti vidi još ovo. jedan, šta si ti A, ovi našo? e, a, dijamante da stavim tamo. Joj, stavi, stavi tamo dijamante. KC, ja idem odmah van čomana da ga nagradim Okay, jednom pošto... može. E, idem! E, Oj, mogao bi molim te, ja šta? kod Ja idem sebe ovo. enchantovat. E, ajde, dođi da enchantujemo te stvari. Imaš la... Aj, Čekaj, ponese lapisa, lapisa ako ne ja. Je šo, pošto nemam gore Može, nikako. može, može, sad ću, Evo sad ga, ću. evo Nemoj ga. ti brinuti, znači, Ma dođe, mora, evo, malo da nisam... brinem, bala. Slušaj, nisam ja vuk, Joj. neće te pojest, nemoj ti brinuti, nisam ja Dobro, vuk, dobro, dobro, ako već tako ti Čekaj da kažeš. vidim. Dajdimo šta sve možemo napraviti od ovih novih stvari. Šta je ovo, cauldron? Zašto sto, nemam pojma zašto se to služi, ali dobro da znamo. Šta Čekaj, možemo kako još se bow napraviti? radi? Njet, trenutno ne znam, nisam pametan. Dobro, sam se Vagon tu. možemo također da napravimo, ali on nam isto ne treba. Da vidimo dalje, Znači, tri stup, ti dobro, i to sam ovaj već zemlju, dobro. znao. Trica, dadimo što imamo na trici. Ok, glowstone, to nam se jako sviđa. Uglavnom možemo da napravimo, ljudi moji, kao što možete da vidite, ova nova svjetla, tako da to me iskreno interesuje. I spectral bow, vidi ovo buras kako je moćno. Ala šećera, ala Ja ljudi, sam ovo će da napravio bude Tine Bow, evo brutalno. sad će ti doći. Ajde, Sad će ti možemo doći. i ovo. Ček, uzet ću Brivik još ovog stand, lapisa. daj to vam, daj to vama, bola, daj to vama, ljudi moji. Ima li ti Šta si KC, napravio dolaziš ti? i... Pa evo dolazi Ne čovječe. znam, nešto sam napravio, ali izgleda brutalno. Čekaj, dolazi. Jao, nešto za napitke, buraz. Ala, nemam pojma nešto za... Gdje mi Šta lapisa? je ovo? Nemam pojma, to sam napravio, sam ubio onoga pekinezara tamo. Nema veze, neki imamo, tu se neke boce stavljaju, ovdje nešto drugo. Ajde ljudi, enchantujemo samo za našeg frenda. Ovo, Čekaj, da li sad se sam može ja. uopće ovo? Ne može se buraz, a daj nemoj me zezat. Čekaj, ja ću se Aj malo joj, ne čentat mogu ovo. vjerovat. Dobro, ništa, onda idemo odmah čomane, Buraz. spremi se, evo Tinexa, znači da ti donese A jedan oklop. ne, Inače, vidi, ako niste fali vidjeli mi u malo. KC-ovoj, šta ti fali? Šta A ti fali? levela da bi mogao enchantat, znači A de morat ću jaš, na... de jaš, de jaš, de jaš, de jaš, Jel imaš, koji imaš level? Imaš 20. 28. brate, level. Oh, nice, evo mi, daj mi bow, Ali, molim te. Enchantaj, aj Nije molim ovo te. bow, nije ovo bow. Ne bow, Fishing nego rod. fishing rod. Pa treba ti tri levela, bura samo. Pa da, ali ja sam ni 20, ja sam samo, razumiješ?
19 sam. Dobro, evo ti, evo ti, bacio sam ti. Ljudi moji, ako niste vidjeli u kad se ovoj epizodi, brzo pogledajte, imate dole prvi link u opisu da vidite šta smo se sa ovog našeg mjesta radili. Jo, nemojte ni, znači, drugo mjesto ljudi, bukvalno. I nemojte nam sam govoriti, mog ste ovo. Znamo ljudi, ali morate da shvatite da mi pravimo to sve u preživljavanju, da je jako teško sakupiti sve ove resurse. Odjeste ba ljudi, vidi vas, joj! Gdje si Jošo? Evo me vamo kod Čomana. Čekaj, dolazi jako tebe. Joj, gledaj ovo buras, joj, sad su ljudi. Potrošili smo sve dijamante smo potrošili. Evo ti ovaj, ako nemaš jedan, eto nek imaš onako. Pokupio sam, brate, i magma, ne znam šta je ovo, brate, ja ću ovo bacit. Ne mogu. A šta mogu s ovom magmom? Nemam pojma ljudi, ako vi znate, vjerojatno znate. Joj, kiša, majko, mila. Aj, nema veze, idemo se vratit. Idemo se ljudi vratit u kuću, tamo moramo joj spavat. Uglavnom, Tinex je ovdje napravio neke cool stvarčice, kao što možete da vidite, idemo da nam vam otro se ne pogasi, ovo ćemo zatvorit. Ja da se pogasi. I nakon što ste vjerojatno svi napisali da uredi malo dimnjak, Tinex je uredio dimnjak, kao što možete da vidite. Znači, čovjek se trudi, haos, ali naravno i kao cijel se pošao jako puno trudi. Ne pije više ja nešto, vele? Šta nemaš? Gdje otvaraj ovo? Dobro je, uletli smo, idemo kad ću spava, pošto dugo nismo u našim epizodama spavali. Tako da, idemo baciti jednu dremku, čisto neki little nipple nap, tako da, idemo se malo spavati. Dobro, tu smo. Što ne mogu ovako? Tine, hoćemo jedno ovako, vidimo. Opa. Budala, evo tebi jednom. Aj, još jedno. Imaš sreće što nemam strijele, saš vidi. Nemoj. Kako napraviti bolje strijele, čovječe? Pa, ima, znam kako napraviti bolje strijele, ali ne smijem sad trenutno da ti kažem, pošto mora se svašta desiti. Šta se može zapaliti nešto? Pa nije da se može zapaliti, ali možeš ubiti instant mene, nisam to smio reći, razumiješ? Čekaj, bo šta sam sad htio, htio sam sikiru, sikiru nisu ovdje. Čekaj da vidim kakav mi je bolj. Evo ovdje su Lucky sikire. Lucky of the Sea 2 ima. Gledaj sad ovo. Znači KC sad kad ufati, znači žirafu tamo, kakve je čovjek sreće. Da, koliko ću sreće ima, da vidim, baš me zanima. E KC, moram te nešto reći, Joža te bio zvao, da znaš. Ne bude poslije Tinex. Je, šta je rekao, šta kažeš, šta kažeš? Nema pojma, uglavnom sam te zove, rekao je da moraš doći kod njega, donijet mu neke pare. Tako da, ne znam, on je nešto to govorio, Ček, sad moram ići, šta? Pa nemam pojma, pa ti izdogovaraj sa njim, ne govaram se, ja volam. Dobro, ajde, sad ću ja njega zvat, sad ću ga zvat na mobilu, samo malo. Idemo ostaviti ovdje ovo. E ljudi, sad ćemo nešto da malo drugačije napravimo, pošto više dole ne možemo da spavamo. Joj, ne, nether blokove, joj, moram ove stvari sve dole ostaviti. Ovo mi treba. Idemo ljudi sad ovo ovako obložit. Tako je. Opet imamo neki ko krevet. Čekaj, pa nema mi više. Jala, šećera, moramo dole ljudi još da uzmijemo. Kad si jesi očao? Ljudi još nije očao. Ček peca, znači ček se naložio na peca, netko je dobio novi štap. Jesi upecao išta dobro? Jel? Jesi upecao išta dobro? Čekaj, mobitel, sad čekaj. Alo? Alo Joža? Šta je bilo? Pa ništa, evo tu sam sa Tinom. A? O ne. Kak je pare? Kako si kakav napitak? Šta? To. 5 komada! Da. Pa se ti tamo zadužuj, aha, eto ti sad. Reći ću mu ja. Aj, čujemo se Joža, čujemo se, a vidimo se sutra. A sutra Blackson, ovi dana se vidimo, nemoj prijatelj. Aj, čujemo se prijatelj. Molim. Pa šta ti međete jedan? Ja. Alo? Ja, čujem ja tebe. Kako si to napitke uzao kod Jože? Nisam ja nikakve napitke uzao, mislim... Rekao mi je Jože da si ti bio kod njeg neki dan i da si uzao 5 napitaka i rekao si da ću ja plat. Pa ti iš plat, pa ko će drugi, jesi ti rekao da... Ali, nisam ja ništa rekao čeće, gdje ti pare te, šta ja da plaćam Jože? Pa nema, daću ti ja kad imadneš, eto, a ti sad plati, a ja štep dat, eto, kad budeš mogu, ja štep da njete, eto. Aj, dobro, sad ću ga zvat. Dobro, nemoj ga zvat, ide ja gore. A što da ga ne zovem? Pa ne zovem ga, samo ti iđi, odnesi mu tambola pare, pa nemoj da staka cicu. Otiću mu ja odnesi, aj čuvamo se Tine, odaj ja mu odnes pare. Ljudi moji, jes čuo? Moro sam ga nekako ljudi istirat vani.
pošto ako niste znali, ti nek se dole gradio svoju tajnu bazu. Međutim, moram pokazati ljudi šta sam uradio sa te tajne baze. I mislio sam da mu ljudi u nekoj od idućih epizoda... Boj! Mislio sam da mu u nekoj od idućih epizoda da napravimo neke ovako tajne poruke kako bi on mogu jednostavno ovo sve da pronađe. Međutim, moramo ga ufati u jednu malu slopku. Pošto vidite, znači šta ovdje piše. Ostavi sve stvari u ovom čestu, u protivnom se aktivira TNT. I naš je nekako plan da on ovdje sve svoje stvari ostavi. Naravno, tu će on biti neke stvari što sam ja ostavio, kao ima tu svega i svačega. I ovdje upozorim se, znači da 100% zna. Međutim, ljudi moji, prođemo ovdje i sve nekako normalno izgleda. I on dođe, vidi, bravo Marko, uspio se otkriti moju tajnu bazu. I šta će pronaći? Pronaći će Rotten Flesh. Ljudi, to će da bude veliko iznenađenje. Međutim, ono što vam ima Tinex pokazati jeste ovo. Ovo njega čeka. I ukoliko bude htio nekad izaći kroz ova vrata, ovdje će biti dugme i kada ga stisne, ima da ga raznese cijelog. Ako tad ne umrije, neće nikad. Tako da znate, ali slučajno nemojte da biste mu rekli. I naravno ljudi, ovdje sam napravio još malu jednu bazu, točnije spustili smo se skroz do dole, kao što možete da vidite. I ovdje ima spam ovih ovdje mobova, tako da tu znam sakupljam nekad experience, ali da to kad se ne znam, pošto je vidjeli malo prije, čovjek ne može da enchantuje stvari, ali moram se brzo požuriti. Uglavnom ovdje imaju neke podzemni tuneli gdje sam ja kopao naravno jako puno i jako dugo, tako da nemojte mu slučajno govoriti, ja znam da vas ima tamo koji ćete mu reći, ali uskoro ćemo ostati neku tajnu poruku da on sazna za ovu bazu i da ga uhvatimo u sklopku. Uglavnom mora se nekako vratiti gore. Morat ću ljudi ovako da izgradim, nažalost. Ajde Tinex. A ne mogu ovdje graditi. Aj joj, ušta sam se uvalio, buraz, ništa, ovo ćemo slomiti, jel ovdje, jest. Daj mi sikiru, aj, dobro je Tine, dobro je, pič magoš, dok se nije vratio ljudi, jer ako se on vrati i mene zatekne ovdje, to bi bio problem. Idemo se ljudi vratiti gore, da vidimo je nam ništa, na farmi se niklo, dobro je, ne budali, znači čovjek je, joj, pa Tinex sam nije pokazao najbitniju stvar, joj, zaboravio sam ostav dole dijamante, no, nosim inači, nosio sam im bukvalno i nether sa sobom, nema veze. Ding dong, upadaj. Pa vidi, mrčo i džura, znači morao sam po džuri dati jednom on cucekova ime, tako da džura i mrčo su sad tu, više nisu Jackie i Rex, tako da mrčo i džura, dobro došli, imamo tamo čamana. Dajte krave, joj sunca, stasjem noćite to, aaaa, bože me sunca. Čovjek je opet pio, pa čovjek. Pa čovjek samo pije. Pa šta je bo? Riješio sam sve dugove, sve se riješio. Ma ti nisi još podmirio malo više dugova. Pa ti malo dugove te nisi proširio na nekih 10 dijamanata. Nisam ja, sve sam platio ovdje, sve što si bio zadužen, ja sam platio. A gdje ti je mač, gdje ti je mač? Ja ne vidim tu dijamantni mač u ruci. Če mač? Čekaj. A če mač? A nema mača ovdje. Alo! Tine! Alo! Evo još te spast. Pa sa kim ću ga ja? Pa eto ti sad! Tine, pa Tine, pa što si ovo dopuštaš? Dođi vam, kaci. Joo, pa li ti znaš šta si ti uradio, pa li ti znaš zašto je on tebe zvao, pa tebi je slaba točka što ti piješ previše, čovjek, alkoholčar teški. Jo? Ja. Ma, ne. I sad nemaš mača. On je mene častio. Častio te, pa ja bi te častio kad bi imao, kad bi tako ti uzao jedan dijamantni ovako naš mač. Jo? Nije. I sad sam ja opet dužan. Možda me nikad ne bi uzao, šta ti pričaš, možda se ja njega... Joj, nemog te slušat više. Ne sjeća se šta je... Skoči vam u uvod ovako koji ja jednom i bit ćeš dobar. Nešto me glava boli. Ajde cucek, idi tamo malo spasi ga, ajde. Dobra. Ljudi moji, znači farma radi, znači bože, gle ovo, dok smo bili u netheru, joj, moram da jedem. Ljudi, znači hrana je ovdje jako potrebna. Da vidimo. Joj, vidi ovo, nisam ni posadio.
Ima li mrkve, uzela se, nemam. Aj stavit ćemo mrkve, ovaj. Čekaj, ne mogu ovakav krompir. Ja, jel ona povrati. Aj de Miki, Miki pođi, ja, ja. Joj, dala će se ljudi ugušteta, vi ćete majke ima da se uguši onda. Tine. Jo, sugar kina. Tine. Vidi ga, majke mi se ugušti. Tine. Evo me, evo me, evo me, evo me, evo me. Joj, ugušće se, oće majke mi. Ala, ugušće se budala. Op, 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 ajde gore, ajde gore, ajde gore, ajde gore, ajde gore. Ajde, izlazi. Jesi ti dobro? Jesi dobro? Jesi dobro? Ošiše, ošiše pit. Ošiše i tamo kod Jože pit. Nisam pio. Idući puta ti mene vodiš kod Jože da ja njemu neke stvari objasnim, pošto nema više takvog ponašanja. Jel može? Jel može? Ja, ja. Dobro. Dobro ljudi moji, znači, ne, moram, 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 pa idi, idi gore, lez, spavaj, a ti nek će ovdje još malo da se pobrine oko nekih stvari. Moramo ljudi da samo ostavimo sve ovdje, ko što vidite imamo jako puno drveta jer smo farmali, vjerujte mi, cijelo vrijeme. I onaj ponedjeljak, točnije sad ovaj ponedjeljak kad nije bilo vida, upravo zbog toga jer smo ljudi farmali, znači svega i svačega, a imali smo unaprijed snimljenu jednu epizodu, tako da nije bilo jednog dana. Šta možemo ljudi ovdje da ostavimo, kac je ovo, opet sve na gruvo. Pa sam ja njemu rekao da sam ja premjestio krevet, da nije budala neđe drugo zaspala. Ala, da li on uopće ljudi išao u kuću, ja nemam pojma. Ajmo da ovdje imamo, op. Please reci daj gori. A evo ga. Ala, jese komiro, mati mila, gledaj ga. Jes dobro? Alo, on nema, on je gotov. On je gotov. Jo, jel ovo kiša propadiva? Morat ću da ovaj krov malo popravi, znači kiša propada kroz njega. Ništa ljudi, ide mila da spavam, tako da vidimo se u idućoj epizodi, to tad. Adios ekipa.